Maturante su svađe oko organizacije i novca podelila u dva tabora. Maturante koji su igrali u parku, međutim, nije briga za deobe, svađe i pretnje koje su i ove godine pretile da im upropaste maturski ples. Odrasli neka se svađaju, njihovo je da igraju, kažu, pa su zaigrali kadril kao i njihovi vršnjaci u Evropi, ali i oni par kilometara dalje u centru grada. Kažu da su uživali iako su bili odvojeni od svojih vršnjaka. Pa malo smo se oko toga razmišljali da li je bolje tamo ili ovdje, ali ipak su nam devojke više puta dolazile da nam pokazuju i drago nam je što smo ovdje ostali. Stvarno super je, prelepo je stvarno. Super, bilo gde, glavno da smo sa društvom i da proslavimo. Zadovoljan je i organizator plesa u parku, Tim Eko Reakcija. Iako je bilo prijava komunalnoj policiji, ples je ipak održan. Ja sam malo čas razgovarala sa predstavnicima komunalne policije, znači po prijavi. I ono što imam da kažem i vama i njima da mi ovo radimo 2006. godine. Proširili smo ovu manifestaciju, imamo čitavu jednu mrežu gradova, 43 registrovanih i 9640, ja mislim, registrovanih maturanata. Ima i onih koji nas kopiraju. Već drugu godinu za redom u Nišu se organizuju dve maturske parade. Jednu organizuje Tim Eko Reakcija, drugu La Luna. Prvu podržava, kažu, Ministarstvo prosvete, drugu grad Niš. Obe tvrde da polažu pravo na organizaciju ove manifestacije, pa dele i razdvajaju maturante, iako ideja ovog plesa je da svi oni, ne samo u Nišu i Srbiji, već i čitavoj Evropi, zakorače u novu fazu života zajedno. Međutim, nisu dve maturske parade niška izmišljotina. Delili su organizatori decu i u Sloveniji i u Sarajevu, a pre nekoliko godina i u Novom Sadu.